Na koji ću ja komšija? 15. Jeste. Evo ga. Kako je komšija? Gotovo leto, ha? Gotovo, sad će zima, eto. Ja volim zimu, a ne volim duzgavicu i to. Na koji ću ja? 15. Kako su vaši komšije? Svi pomrli. Ne, Bogu hvala. Komšinice, jeste vi prdnuli? E, Boga mi jesam. Na zdravlje, komšinice. Testirala sam se, ne brinite. Na koji ću ja? 15. Nemoguće, visoko mi to nešto. A hoćete dole? Može. Noga? Jako me boli leva noga. Mene ne. Koga je ključ od biciklane? Pozdrav, komšija. I tako. Na koji ću ja?